Statistika pokazuje da su jul, avgust i septembar najkritičniji meseci jer se u tom periodu dešava najveći broj saobraćajnih nezgoda i nesreća. Jedan od saveta za vozače jeste da pre nego što sednu vozilo budu naspavani i odmorni, zatim da na svaka dva sata naprave pauzu od 15 do 30 minuta, da konzumiraju dosta tečnosti i izbegavaju noćnu vožnju. Jako je bitno da vozači nakon prvog znaka umora stanu i odmore se kako ne bi došlo do eventualnih nezgoda na putu. U letnjim mesecima apeluju lekari, vozači koji osete bilo kakve zdravstvene tegobe ne bi trebalo da kreću na put. Važno je da imaju kod sebe uvek tečnost, jednu flašicu sa vodom. Znači, tečnost je voda, eventualno limunada. Kada su duže vožnje u pitanju, potrebno je na svaka 2 do 3 sata praviti pauzu, jednostavno malo prošetati, popiti kafu ili opet vodu, limunadu, nikako neka alkoholna pića, naravno, i nikako gazirana pića. Sledeće što je važno je da se ne vozi sa pretovarenim stomakom. To je veliki problem kad se ljudi vraćaju sa nekog slavlja, svadbe, slave. Onda jednostavno ne mogu refleksi, ne može mozak da radi onako kako treba da radi prilikom vožnje. Usled nepovoljnih vremenskih prilika, visokih temperatura, velikog broja mladih vozača koji učestvuju u saobraćaju, dvotočkaša i putnika u tranzitu, gužve na putevima su neminovne. U Automoto Savezu Srbije kažu da je leti potreban dodatni oprez jer nije lako voziti na preko 30 stepeni. Letnje visoke dnevne temperature iziskuju dosta nekih kvarova specifičnih baš za ovakve vremenske prilike kada su temperature povećane i kada su temperature preko 30 podeljka. Iz tog razloga preporuka uvek našim članovima, svim vozačima da koriste te ranije jutarnje sate kada su temperature prijatnije, kada je prohodnost puteva mnogo bolja, samim tim i sigurnija je vožnja za vreme putovanja. Svi ti putevi generalno koji vode ka Jadranskom ili Egejskom moru, gde su praktično najomiljenije destinacije naših vozača, su dugački putevi, putevi koji traje od 8 do 12 časova. Samim tim je vrlo važno da vozač dobro pripremi sebe gde će napraviti sve te pauze, na kojim parkinzima, odmaralištima, kako bi mogao da ima dovoljno energije i koncentracije da stigne do željene destinacije. Iako je poslednjih par godina broj nastradalih u saobraćajnim nesrećama u Srbiji smanjen, broj poginulih u toku letnje sezone je gotovo isti. Zato je veoma važno pridržavati se saveta lekara i Automoto Saveza Srbije.